Nigi Vlogs. Evo me, nešto sam umoran danas, nisam ovih dana snimao klipove, bio sam nešto u gužvi. Nego htio sam da se pozabavimo nagradnom igrom. I ovo me još u januaru iscimao bio da radimo neku nagradnu igru, da on deli akvarijume neke. I ja ste da odem do njega da snimamo to i nikako da odemo, ja zaboravim na to. I ja sad vidim da je izvlačenje za par dana, tako da ajde da vas obavestim. Čisto ko vidi, pa ću da obrišem možda onda ovaj video posle koji će nam. Prebacim scenu samo, to. Ček, aha, Facebook. Znači, Ancestors Centar i ovo, ko ne zna i ovu, nek ga zaprati na Facebooku. Čovjek koji radi stvarno koje kakve stvari. Ima prodaje akvarijume, pravi akvascape-ove, prodaje ribe, morsku akvaristiku. Da čujemo šta kaže i ovo. Kaže Aquascape Pro, velika nagradna igra Ancestors Centra, vaša prilika da osvojite jedan od unikatnih akvarijuma. Nagrada je jedan akvarijum, Hardscape, ključ ruke 50x30x30 sa novom pratećom opremom i komodom. I komodu daje i ovo je. I jedan Beta Fish Tank, znači akvarijum za borce, 360 rotacija, s ovom novom pratećom opremom. Super. Široko od i ove. Uslov, lajkujte stranicu Ancestors Centar, zapratite stranicu, podelite objavu na vašem profilu i ostavite u komentarima like. Izvlačenje će biti live održano sa našim poznatim Nigi, a ne znam baš koliko sam poznat, ali hvala i ovo. Izvlačenje dobitnika će se održati 12. marta u 20 časova. Znači imate, danas je 8. mart, imate 3 dana, zaključno sa danas, dakle, sa 12. martom. Pozovite prijatelje u igru, ukoliko se ustanovi da su učesnici koji nisu podelili na svoj profil, ostavili like u komentaru, bit će automatski diskvalifikovani. Ako je dobitnik iz Beograda, akvarijum lično od strane Ancestors Centra, isporučenu adresu, preuzimanje lično, ako je iz okolnih mjesta, Hardscape, za to ne brinite, limited edition, viš. Na pravom ste mjestu. I ova sila. Evo ima. Tupek majicu. Znači, i ovo pravi baš aquascape-ove lude. Ušemio se. Znači, podelite tu objavu i ne brinite. Ima već 147 šerova, mada mislim da je dosta i ovo to podelio po drugim grupama, ali ima 60 i nešto lajkova, tako da 60 i nešto ljudi u igri, vi podelite. Ostavit ću link direktno do objave te, pa vi podelite to. Imate još dovoljno vremena za izvlačenje, pa ćemo onda da izvlačimo i ovo i ja. Vidimo, ima raznih stvari. I prerađuje akvarijume i bio sam ja već kod njega, imate i dole isto, ostavit ću i link za video od Givašnice, ali nekako dodamo da se skontamo da snimamo više. Tako da, to bi bilo to, znači dole link za nagradnu igru, imate tamo pravila i sve to, i ovaj video ću obrisati kad se završi nagradna igra, zašto evo, na prepad ovog snimamo, mislim da će biti drugačije, da ćemo snimiti to kod njega neku kao najavu i to, ali eto, nismo stigli. Do sljedećeg gledanja, naravno pišite mi dole, zapisao sam tamo sugestije iz komentara, nek sam nešto ovih dana baš umoran, sinoć se spremno probudio usred noći, nisam mogao da zaspijem, ko šlagiran sam, pa sam išao danas po auto s popravke, pomalo da se oporavim, limar me odrao malo, tako da subscribe-ite se naravno, lajkujte, komentarišite i učestvujte u nagradnoj igri od ove Ancestors Centar i Nigi Vlogs.